Oni ovo što imaju danas prilike da vide na našoj medijskoj sceni, glumce, pevače, voditelje, ljude raznih branši i tako dalje, oni imaju, stiču neki utisak, naravno, o svima nama. Ali taj utisak treba da bude negde pomućen tim da su postojali možda i veći ljudi. I da su ljudi nekada se mnogo više borili za ono što žele, da su mnogo više voleli zemlju u kojoj žive, da su bili velike patriote, da su srpski narod je imao celu lepezu divnih osobina i državotvornosti, što je vrlo važno za nas Srbe, posebno jak taj državotvorni gen da, i osjećaj da samo država može da nas sačuva i spase i pojedinačno i kolektivno, onda da smo imali osjećaj solidarnosti, kolektiviteta, da smo u drugom čovjeku videli brata, da ne mora drugi čovjek uvijek da bude samo vuk i tako dalje. Mislim da su to bitne stvari. Ja u stvari hoću kroz ovu predstavu da ih zainteresujem, da nešto saznaju više posle ove predstave o ljudima onoga doba, o vrednostnom sistemu onoga doba i da ih to u krajnjoj liniji dovede u situaciju da žive harmonično sa ljudima koji ih okružuju i da prvo razreše konflikte sami u sebi, a onda i sa svetom koji ih okružuju. Kakve su reakcije dece ovde u Vranju? Igrali ste juče, ili tako? Jesam, igrao sam juče, pa dobre. To dosta zavisi i od samog deteta. Prosto nisu ni sva deca ista. To razlika je prosto i deca se razlikuju između sebe, razlikuju se i po kućama iz kojih su došli. Razlikuje se i po time, znači čime su zadojeni u tim kućama, šta se priča, kakva je porodica, familija, škola, učitelji, profesori koji ih okružuju, ali u krajnjoj liniji ja sam zadovoljan, s obzirom da je dosta bilo te mlađe dece, dosta su me dobro ovako slušala i pratila negde, možda te reči nisu možda one njih razumeli odmah, ali dobro je da te reči ostanu u njima, jer reči u nama žive. Reči u nama žive i reči u nama rastu i razrastaju se. Bili ste i ranije u Vranju, kakve su impresije sada u odnosu na recimo vaše neke prethodne dolaske? Da li ste možda uočili nešto novo? Pa prvo došao sam autoputem, što mi je bilo ovako mnogo i mnogo se, kako bih rekao, ja volim napredak svake vrste. Ja to jednostavno, takav sam čovjek, volim da vidim da nešto napreduje. Bio sam juče, imao sam prilike da posjetim Simpo, to je zaista nešto impresivno, zaista to je jedna onako fabrika, vidi se jedan gigant i video sam jedan domaćinski odnos, počeo od direktora pa nadalje svi ljudi s kojima sam se sretao, prosto sam osjećao da se radi o ozbiljnim ljudima koji imaju i ozbiljnu strategiju i ozbiljne planove i da siguran sam da ću u svojim namerama i uspeti. Znači sve što vidim i bilo koji objekat da vidim, uključujući i pozorište, jer pozorište izgleda velelepno i zaista može da bude samo ponos i dika ovog grada. Tako da, gde god vidim da ljudi nešto rade i da napreduju, ja učestvujem u njihovoj radosti i napretku. Samo